Održim. Pitaj. Dobar dan. Moje ime Ivan Vučetić. Nisam promijenio prezime. Nudili su mi, Slovenci su mi nudili neke ono, prezimena, ali sam rekao ne, šanse. Da li si oženjen? Oženjen jesam. Gdje je dokaz? Nema dokaza, ono, jako moderno, slobodno, tako da... Pravo sam suđe i pao mi je ono... Inače, ja sam bio na svadbi i mislio sam da se napravi samo feštu, da se neće oženiti. Uglavnom šta, živim u Ljubljani, ti nisi ništa rekla još, di, to ćemo se čut. Dobro. Živimo zajedno sa ženom. Radim, uživam, super mi je. Radim... Radim po kućama, alat nosim sa sobom. Radi ništa, radi ovaj. Kao neki IT broker, prodajem gluposti preko interneta, imam neku firmu sa, u stvari radim za nekog Talijana, radim 6 sati, super mi je, živa. Poslije imam neke tečaje njemačkog i ruskog. Bio sam u Rusiji.